Pozdrav najdraža online ekipu. Dobrodošli u još jednu epizodu Sol Baza. Ja sam Snežana Marković i bit ću vaša domaćica, a na meniju su nam pisanje, kreiranje sadržaja, ciljevi, online biznis i sve one stvari koje vam pomažu da se čuje baz iz vaše duše. Ja sam preduzetnica, osnivač kreativne agencije za kreiranje sadržaja ŽMK, pisac i autor najbolje škole copywritinga Copy Radionice. Inicijalno najšarmantniji newsletter u Vasioni, Sol Baz, porastao je do mesta gde se vaše ideje susreću sa realizacijom. Subscribeujte se na Sol Baz kanal i hajde da počnemo! Ispričat ću vam priču. Jedne večeri vraćala sam se kući i jedino što mi je tada bilo na pameti jeste kako ću čim dođem da napunim kadu mirišljavom kupkom i operem kosu. Jer ja, znate, imam te neki ritual i osjećaj da kada operem kosu, odmorim i mozak i um, pročistim i same misli. Jedan baš zahtevan dan je bio i za mene. 6 sati predavanja sa grupom inženjera koji su se prvi put susreli sa copywriterskim veštinama. Mislim, istina je da sam bila stvarno zadovoljna treningom, ali baš umorna. I znala sam da me do te mirisne kupke deli još samo jedan korak. Morala sam da svratim u moj omiljeni DM market kako bi kupila šampon za kosu. E sad, ja nemam omiljeni šampon, moja kosa je baš tanka i nijedan preparat nikad u životu nije uspeo da napravi neka čuda od nje. Svi koji imate tanku kosu razumećete me i isto tako znate da je to nešto sa čim naučite da živite. E zato ja šampone biram nekako nasumično, nekad po izgledu bočice, nekad po mirisu. I tako umorna, stajala sam ispred police sa šamponima. Nisam brojala iskreno, ali sam sigurna da ih je u tom trenutku bilo na toj polici preko 100 različitih vrsta. Jao, svi su izgledali potpuno isto. Međutim, onda mi je jedna bočica privukla pažnju. Na nju je pisalo sledeće. 49 pčela pomoglo je u proizvodnji ovog lekovitog pakovanja šampona. Reći ću vam još jednom. 49 pčela pomoglo je u proizvodnji ovog lekovitog pakovanja šampona. Wow, gotovo da sam mogla da zamislim tačno baš tih 49 pčela, kojih je brojao, samo sam se pitala i koje su to tačno pčele, ali ja sam bukvalno mogla svih 49 da zamislim kako zuji, kako vredno rade i kako pripremaju šampon baš za mene. I naravno, jasno vam je koja je bočica šampona završila na kasi. E sad, pošto sam shvatila da se radi o jednoj fenomenalnoj copywriterskoj metodi, odmah sam se dala u istraživanje. Ne znam da li znate da je potrebno prilično vremena da ispunite jednu čašu Guinness pivom. To se dešava zbog jednog procesa koji se zove nukleacija, gdje zapravo dolazi do stvaranja malih džepića od vazduha, od običnih mehurića, koji se onda šire kroz pivo, stvara se zapravo neka vrsta difuzije. Danas je ovo jedan od najvrednijih benefita Guinness piva. Međutim, kad su oni izašli na tržište, bilo je baš puno negativnih komentara i kritika, poput zašto je potrebno toliko vremena da se jedna krigla napuni ovim pivom, ovo previše traje, previše dugo čekamo. U principu bili su negativni komentari. E sad, šta je zapravo Guinness uradio? 90. godina 20. veka oni su izbacili kampanju koja je prodavala taj, baš taj negativni efekat kao pozitivnu funkcionalnost. Znači, obrnuli su igricu. Naime, oni su počeli da govore o tome koliko je truda i energije i vremena potrebno da se napravi ovakvo specijalno, jedinstveno i najkvalitetnije pivo. I to je onda nekako ljudima zvučalo empatično. Dakle, njihov kopij je glasio otprilike ovako. Potrebno je da sačekate 119,50 sekundi da biste napunili savršenu kriglu piva, a dobre stvari dolaze onima koji čekaju. Zašto sam vam ispričala ove dve naizgled nepovezane priče? I šta možete iz njih da naučite o kreiranju sadržaja? Pa ispričajte svojoj publici o svom trudu, energiji, procesu koji stoji iza scene, o kreiranju vaših proizvoda ili usluga. Ispričajte im o toj mukotrpnosti, o uživanju ili o posvećenosti. Ispričajte im o veštinama koje su potrebne da bi se tako nešto proizvelo ili kreiralo. Vaša priča iza scene
može da bude jedan od esencijalnih delova vaše kopije. Nemojte samo da pustite da vaše veštine, znanja, iskustvo, trud, energija, vreme ostanu nezapaženi. A ta će priča dati vašim čitaocima neku vrstu dokaza da iza vašeg proizvoda ili usluge stoji nešto suštinsko, temeljno, zaista kvalitetno. Ne zaboravite, proizvodi i usluge su ono što vam donosi novac, ali priča koju pričate o njima je ono što vam može doneti bogatstvo. I budite uporni, strpljivi u tome, samo malo sačekajte na rezultate, jer sadržaj nije trka na 100 metara, to je maraton za koji se spremamo i koji trčimo svaki dan, a dobre stvari dolaze onima koji čekaju. Nadam se da vam je ova epizoda Sobas podcasta donala neke nove uvide i nove ideje i pre nego što krenete da ih zapišete, ne zaboravite da se pretplatite na Sobas kanal kako biste među prvima znali kada je izašla najnovija epizoda. A onda zapišite svoje ideje i nastavite sa njihovom realizacijom jer radeći na onome što volite, vi činite ovaj svet lepšim mestom.